Ćao svima, ovo je prvi klip za večeras i u prvom klipu ćemo da pogledamo telefon Umi Rom. E sad, šta ćemo da uradimo u druga dva klipa? Pogledat ćemo neke druge telefone i vi ćete onda da odlučite, to jest da glasate na mesto gde ću vam ja dati koji od ova tri telefona želite da budu na giveaway-u. Znači, oni koji vam se najviše svide od ova tri će biti na giveaway-u i imat ćete priliku da ga osvojite. Ali dobro, ajde da se vratimo na ovaj, znači nećemo ništa pretarano detaljno, pogledat ćemo sva tri onako čisto da se upoznamo sa njima, pa hajde da krenemo. Dakle, u pitanju je Umi Rom, kao što smo rekli, ajde da vidimo šta kaže kutija, šta imamo od specifikacija. Imamo Android 5.1, imamo 3 GB RAM-a, 16 GB memorije, 5.5 inča ekran, međutim ne piše koja je rezolucija. Imamo procesor MTK 6753 koji je octa-core inače, 2500 mAh baterija, dual SIM i imamo 13 megapiksela kameru, a 2 megapiksela je ova prednja. Dobro, hajde da uradimo unboxing, da vidimo šta se sve nalazi unutra. Dakle, otvaramo i prvo nas čeka sam telefon. Ovde imamo osnovne informacije šta se sve nalazi na telefonu, to je koji dugmić je za šta. Imamo unutra punjač koji je onako poprilično veliki, ali output mu je svega 1 amper. Dalje imamo USB, koji je ono klasičan micro USB, i imamo jednu dodatnu foliju za zaštitu ekrana, ali jedna se već nalazi na samom telefonu. Hajde da pogledamo sam telefon. Dakle, imamo ekran veličine 5.5 inča, međutim još uvijek ne znamo rezoluciju, to ćemo sad da saznamo. Dole imamo USB, imamo zvučnik, mikrofon, gore imamo 3.5 mm i ovde u sredini, to jest iza, imamo kameru dual LED, sa desne strane se nalaze one naše klasične kontrole i sa leve strane nemamo ništa. Hajde da ga otvorimo da vidimo šta se sve nalazi unutra. Dakle, unutra imamo veliku bateriju i imamo dva mesta za micro SIM kartice, kao i mesto za micro SD karticu. Tako da, ovaj telefon ima sve. Hajde da ga uključimo, da vidimo kako se ponaša kada je otvoren, tj. Kada je uključen. Dakle, kao što vidite, imamo Android 5.1. Ja ću sada da pogledam Antutu, čisto da bih video jedan detalj koji ne znamo još uvijek, mada pretpostavljam da je 720p rezolucija, ali ajde da budemo sigurni. Dakle, idemo na info i da, evo je rezolucija 720x1280, dakle rezolucija ovog ekrana je 720p. 64-bitni procesor, 8 jezgra, radi na 1.3 GHz, tako da onako, sasvim je ok. Boje mi deluju isto pristojno. Kada spustimo ovo, vidimo da može da bude poprilično mračan, a može da bude i poprilično svetao ekran. Tako da, generalno, šta ćemo da zaključimo za ovaj telefon, da li treba da glasate za njega ili ne? U suštini, ima 3 GB RAM-a, što je sasvim ok. Ima onako pristojno izgleda, mada, čujete, kada ga tresne malo zvecka, tako da ono, nije baš kvalitet izrade najbolji. Hajde da pogledamo njegove performanse i onda ćemo da završavamo ovaj klip. Dakle, idemo na test, vidimo da je rezultat 35.338. Dakle, to ćemo da uporedimo sa ova ostala dva telefona koja imamo da vidimo. Tako da, eto, znači, to je ovaj telefon, treba da glasate za njega ako volite, znači, veliki ekran i 3 GB memorije, a u suštini ne treba glasati za njega, ne znam, možda boja može da bude problem, a i malo kvalitet izrade, znači, to su mu nekako mane, ali performanse su zato skroz ok, takođe mana 2500 mAh baterija, to baš nije najsjajnije, ali bit će skroz ok. Tako da, eto, to je Umi Rom, idemo sada da pogledamo ostala dva telefona.